Nije me bilo dugo zato što nisam baš nešto imala šta da pričam. Kad god me pitaju nešto apropo mog privatnog života, ja kažem ne pričam o svom privatnom životu. Kad me pitaju nešto o poslu, ja kažem ne znam ništa, tako da zaista nisam u jednom određenom periodu zaista nisam imala konkretno šta da kažem. Sada možda na neki način i mogu, pošto pripremam nešto novo i napokon to sam zacrtala da mora u 2017. napokon da se desi taj prvenac. Album Prvenac ćeš izdati. Dobro, voljela bih u jednom momentu da se nađeš u koži nekog ko se bavi ovim poslom ozbiljno i ko sve nosi na svojim plećima i ko sve radi isključivo sam, ko nema pomoć ni od koga, ni od dečka, ni od muža, ni od mame, ni od tate, u svakom smislu te reči. Ja sam nekog ko zaista sama sve svoje iznosi i mnogo mi znači taj album Prvenac, možda tebi ne znači, ali meni mnogo znači i to je akcenat gde ja želim, to je stvar na koju ja želim da stavim akcenat i ne vidim razlog zašto bi to tebi smetalo, a i bilo koga. Pa ne, zato što, ne, neminovna je stvar da zapravo, evo, u ovom slučaju čak ni tebe ne interesuje da li ja želim da izdam album Prvenac, ali ja itekako želim to i to je moja velika želja i želja koja traje već 7 godina i mislim da bi bilo lepo s tvoje strane da mi poželiš samo sve najlepše u svemu tome i da budeš neko ko će sa zadovoljstvom sve to lepo propratiti.